I hvala smo ljudi, evo da počnemo naše makro preživljavanje. Evo, stvorio sam, sudio sam bonus chest, stvorio sam se gledaj kako dobro, nije loše. Malo je, ne znam što je rano, kako ovo lijepo, možemo ovdje, možemo da imamo što je ovakvih blokova i možemo ovdje tako da pravimo od toga, to će biti super, ja mislim. Aha, na početku nađem neku, ovo, pošto ovdje mogu da se, tamo ima nešto od tamo šumi sam. Izgleda čura tamo. Imam jedan rezid od tamo, deo, i izaći izmijenam se zašto sam izbacio sam vidite prije 10 dana, a vidite tek sad izlazi. Ovo sam slubi. Izgledam skinuti. Počka. Ne znam. Sad. Hajde mi pomogati ovo. Kad mogu. Ne znam da smo napravimo. Kontroli. Tako. Sam to znam pa ćemo resurs. Pa ćemo onda da napravimo ovdje, da napravimo ovdje. A stavi se, što je ovo? Vidite. Ovako, vidite. Što je ovo, što je ovo? Tako. Sada. Ja znam već neke dizajne sa ovim. Imaju glani, ovako, sa ovim. To je glina, klej. Ušu za ovoga sam. Ovo sukam tamo samo ovako ovdje. Možda proširimo. Ovdje sam zabog malo pošao. Znači, ovo ću ovo ću samo za početak. Sad ću samo da sudim malo drveta, odnosno često napraviti špore, to. Ja, dosta je to. Čest. Ili vam sjekra rolinu koji sam ja mozak. To ćemo tu. Onda napravimo. Opa. Konec. Ne znam ovako. Evo. Red nam da sta boja. No, možda dva ću da. Tako, i sad ćemo napraviti na moču. Tako. Nećemo što mogu staviti ovdje. Tako, samo da niko ne može ući. Možda vam spajdu. Evo se kako bi mogu ući. Da malo počne kopa. Pošto ipak ide sve kao da se nastani. Pa evo ovo će vam bude i run. Mogu nekako ovako jednu, ovako 4. Ja znam da je ovako malo ovo dosadno. Ne veze. A 4 bloka. 1 sekunda, 4 bloka. Da li će ovako ovdje malo?
Nikako, neću staviti na sebe, neću stavljam ovdje. Kako zove, Cobblestone Slayer. Znači, ovako. Ne preši. Kako to izgleda? Ili pa ja sve imamo. Znači, nekim sam ću da napravimo. I tako ću da ide do toga. Može ovako. Imam bolje. Aj, šta je ovo? Grijeći. Ovako. Osim. Kako što je? Opet ne može. Znači šta? Šta sam moći? Samo ovako ovo dvoje stavim i to je tu. Ne znam kako ću kasnije. Mislim da ću kasnije može. Znači 3... Ovo je 5 bilo. 1, 2, 4. Sad će ovako 5. Da malo ljepši bilo. Sad ću ovo izgledati. Sreko. Sad ću malo ovako. Znači imamo malo zraka. A onda je uvrška traži. Sad ću ovdje. Kako imam sam ovdje. Znači sad imam prema dole. Da. Ovo znam da je pljesak. Ovo nije dobro. Ali mislim da bi sad... Evo, sad je ovo dobro, sad ovo sam... Treći. Sad sam ovako radim. Tuf. I sad ću vam vidjeti još nekoliko blokova i ovako ću da bude dobro. A ovo sam morao ovako da se počne. I šta sad radim ja ovdje? Svi ovako. Ne, ovako. Tri. I sad ovako ovo dođemo i sad ovako idemo. Ovako. Ovdje još dvije stepenice, ali zato sam onako ostavlja, ali ne, sad ćemo ići oko ovdje jednu stepenicu i tamo ću. Koliko sam ovdje imao? 5, tako. 1, 2, 3, 4, ovako ćemo isto. 5, konačno smo našli jednu rudu, mogu da vjerujem. Can't believe in video. Ne znam koliko skinuo, nisam jer ne znam kako. Ova epizod nije toliko zanimljiva. Imam 1, 2, 3, 4, 5, mogu da vjerujem.
Ne, ovo nije loše. Nastavimo kovu. Ovo će baš bude lijep ovako rod. Jesmo razmišljali napraviti kao neko ovako creepy mjesto da je ovaj rod. A me stavimo one slike strašne. Napravimo one smo ne gledala sam kovu. Kovu se kako se to zove, one lijane. I ako stavimo svugdje oko. Ima da ga napravim. Ja sam da iskopam ovako i završimo epizodu ili nećemo. Ajde, skopat ćemo još malo. Evo, kopamo. Evo ga iskopali smo. Sad, kako ćemo? To je nekaj dobro. Iza zida. Tako. Uštim završak. Dakle, tu. I sad idemo ovako. Polako mi... Ne, ovaj, ne. Ovako. 3 bloka. Što ovako. Ovo, 1, 2... zalagamo me sastavos. Evo vidio sam malo kola. Dobro, ako bude trebalo znam gdje. Vidimo, ne dam ni ovo. Nešto ovdje. Ovo ćemo skrušimo. Tako, sad idemo dalje. 3. Ne baš da bude ovo lijepo. Znači ovako negdje ono... Vidite kako će lijepo sve da uradim. Nešto se radi sa, a nešto bez snimanja. Znači 1, 2, 3, 4, 5. Ušli nivo smo 59. Znači do 11. Znači samo proračun ovako do 11. Ali sam ovdje problem da bi lijepo, ja hoću ovako da lijepo izgleda meni. A da bi lijepo izgledalo, trebalo bi da ovako, ovako treba da hoću da lijepo izgleda. Vidite kako sam ovo 2. Tek sad ovako. Neko je tu. Enderman. Ne, sam ljubio s Endermanom. Ja sam da iskopala ovako i to je to. Za ovu epizodu. I ovdje... Iskopali smo. Opa. Sad gore. Malo možda na epizodu. Tako. Dobro sam vam papir. Ja, ljudi. Da ste vi vidjeli, pošto mojem sve napraviti, ja vidim super. Ali da ste vi vidjeli. Evo, prosto. Znači, da ste vi vidjeli, zapravo ćemo staviti baklje. Jao. Znači, da se napravim ovako. Stani pored mene, okreni se. Okreni se. Tamo se okreni. Alo. Vidi. Normalno nešto... Ono mene izgleda ne voli, okreni se tamo. Nekako ovako. I ljudi, čao svima. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidite, ne, vidimo se u sljedećoj epizodi. Lijep pozdrav tada. Ćao!